Dobar dan žene, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Ovog mališu ovdje što vidite, šta mislite o njemu? To je na prase malo. Je to debelica jedna mala. To flegma, bož saču. Uglavnom. Vrlo vam je jasno da sam noćas bila na svadbi. Po mom izgledu. A možda mi nije jasno. Treba danas da uradim 68.000 obaveza i pravo da vam kažem, niti imam snage, ni znam kako ću. Jutro sam imala šminkanja, te iz tog razloga ruka izgleda ovako. Ustala sam jako rano. Nisam se opasuljila još od sinoć. Soba mi je u haosu, stvari su mi čiste, opeglane, treba da ih spakujem. Treba da odem da uzmem cipele na revers koje ću da nosim u Italiji. Treba da se nađem sa Ninom Rajek da uzmem kapute koje ću da nosim u Italiji. Treba da odem da ostavim Đuru na čuvanje. Ostavljamo ga u onom go dogu gde je prosto završio dresuru. To će biti veoma, veoma teško. Već sad imam neku frku, ne od njih, nego od prosto, ne znam. Go dog inače čuva psiće koji su kod njih završili obuku, tako da ne može ovako da se prosto čuva pasić, psić, nego koji je kod njih završio obuku. Prvi cilj za danas, odnosno prve stvari sam završila, to je bilo svakako šminkanje. Druga stvar je idem da operem sve četke, da bih izbacila na terasu da mi se do jutru osuše. Idem da uključim mašinu crnog veša, pa ću najvjerojatnije da se istuširam da stvarno malo dođem sebi. Doručkovala sam, treba malo kasnije da užinam. Uglavnom ovo će da bude ono kao pakovanje i sve đuture i vi ćete ovo da gledate, čini mi se, u petak. Da, vi ćete ovo da gledate u petak, kad sam ja već uveliko na putu, zato što pre toga vam je izašao Sephorin unboxing i onda ćemo lagano da krenemo, da završamo jednu po jednu obavezu, pakovanje i sve tome slično. Gde si? Šta radiš? Šta radiš? Hoćeš da jedeš breskvu iz Pixle? Jel se tamo kuva nešto? Jel se sprema? Jel se sprema nešto? Ma seckalo se, rendalo se, ja sam tu bio, a sad više se ništa ne sprema. Sad ništa više? Nema šta za ovo moje siroče. Nešto ovo mom siročetu da se da. Da. Da jede smršave, viš kako je mršav mučenik. Da, kao iz Biafre. Slatki, slavi. Les. Ma prilagni ti malo, odmori se. Odmori se. Oprala sam četke. O, spre. Stani. Sušaj mi se na terasi. Idem da se stuširam, da stavim veš na pranje i idem po cipele. Idem po cipele. Jurim, žurim. Ovo su ne naučare iz Beča kojih se sećate iz primarka, čini mi se. Uglavnom, toliko je vruće danas da je ovo nerealno. Nisam ni rekla da je danas subota. Ako vam to nešto by the way znači uopšte. Navukla sam na sebe prvo čisto što sam našla da mi nije potrebno za put, da neću u tome da putujem ili da nosim. Idem na Batajnički put. Zapravo objasnili su mi da se outlet nalazi čim se izađe iz Zemuna sa desne strane, nekih 500 metara. Idem tako da pokupim na revers obuću koju ću da nosim u Italiji. Tako da, vidjet ćete posle mali sneak peek. I evo me, konačno sam se vratila kući. Već je nekih boga mi 7 uveče. Pokupila sam cipele, sad ću da vam pokažem. Reda Milano predivne su. Bila sam da autokomande da pokupim majicu koju treba da fotkam u Italiji. Bila sam, gde sam još bila, svašta sam nešto, bila sam do banke i sad idem da vozim u Đuricu, da ga ostavimo tamo, da, bili smo do pet šopa, kupili mu hranu da ima u ovom narednom periodu, onaj Advantex protiv krpelja, buva i tako dalje i tako dalje, tako da kad njega ostavim, idem da pokupim neke kapute od Nine, što sam trebala danas, a prosto nismo mogli da se uklopimo, jer je žena cijel dan bila na snimanju, onda će doći Sandra da me svenira, odnosno pogled mi je nestvaran, izvinjam se, samo sebi dajem repliku. Onda će doći Sandra da me svenira i onda ću konačno da se zapakujem, konačno. Prepakovala sam malo sobu čisto da bih mogla da raširim prosto kofer. Ostalo mi još da usisam, obrišem pod, parfemišem kuću i to je to. Sad ću vam pokažem cipelice. Jako su udobne, jako su lepe i moje su sve, čini mi se, po 37 su mi sve. Ove su mi čak i manje, majicu sam pokupila. Vidjet ćete je, neću svašta da vam pokazujem. Tu su mi neke minime stvari koje sam već islikala i treba da vratim. Ovde su tri haljine koje nosim za Italiju i neću sad puno da vam pokazujem. Hoću da ih vidite tamo
Hoću da ih vidite tamo premijerno, samo ću vam reći da su nestvarne, pogotovo ova. Mhm. Tu mi je kofer, vidite, gurnula sam sto tamo do zida kako bih ovdje imala prosto prostora da mogu da skidam sa štendera. Sve mi je tu napakovano, oprano, ovo je isto mali sneak peek, samo da vam pokažem šta ću da fotkam tamo, ovako izgleda. Sve će vam biti označeno na slikama pa ćete vidjeti, to su neke stvari koje sam onako čuvala za Italiju i zaista mi se činilo da će tamo biti sjajne. U principu nosim mnogo više stvari nego što mi je potrebno, ali to je samo zbog toga što ću fotkati, jer sam već rekla da neću snimati. Što se tiče snimanja, sklapanja, editovanja, izbacivanja na YouTube, zaista treba dosta više vremena i dosta više posla. Neću da idem sa tim nekim opterećenjem, meni sam snimila ovo, nisam rekla ono, izbacit ću dosta fotografija, a što se tiče snimanja, to stvarno hoću da maksimalno odmorim. Opet kažem, hoću da ustanem jedno dobra dva jutra rano, negde recimo oko pola šest, šest, da odem na fotografisanje dok nekako cijela Italija spava i eto, to je to. Dakle, idem da se nekako odvojim od đure, to će biti prilično teško. Gospodine, gdje idete? Jel idete na čuvanje? Hoćete biti dobri na čuvanju? A? Jesmo sve poneli, hranu, da imaš krmačice da mrnđaš i jastuk. Jel nećeš biti ljut? Mm? Okej. Okay. Mali update, isvenirala sam se, malo prebila Sandra, okupala sam se. Ovaj iza kaput koji vidite je kaput Ninin koji sam išla da pokupim. I jurile smo se po dorčulu, igrale smo se gluvih telefona. Tako da sam konačno sve pokupila, đuru smo ostavili i bilo je vrlo čudno, toliko se zaigrao da je bio ono u fazonu palite, ali mi je bilo baš onako čudno. Isvenirali smo kosu, odnosno Sandra mi je isvenirala jedan deo ovih klipsi, jer mi treba, odnosno poslužit će mi kao rep u nekom momentu. I vreme je da krenemo da se pakujemo. Definitivno, pasoš još nisam izvukla. Sad ću da potražim po kući gde, jer od kad smo se preselili, naravno, menjali smo mesta, menjali smo sve. Ovo, ne mogu da dočekam da obučem sa, recimo, ovim. Da, ovako izgleda, ludilo su. Idem sad prvo sve da izvučem napolje, da stavim kofer na sred sobe, jer onda mnogo bolje funkcionišem. Prvo od čega krećem su šminka i kozmetika, a to je zanimljivo, odnosno zanimljiva činjenica da su to posljednje dve stvari koje stavljam u kofer, a prvo od njih počinjem, jer ima mnogo malih stvari, odnosno mnoštvo tih nekih sitnica, i onda dok sam još ono pri čistoj svesti, zdravoj pameti, pakujem prvo to. Sad ću sve da izvučem šta nosim, pa ću da vam pokažem šta nosim, u šta sam zapakovala, i onda ćemo da krenemo lagano sa stvarima i obućom. Imam previše obuće i previše stvari i opet kažem, to je zbog fotografisanja. Definitivno nikad na put ne nosim tu količinu stvari, ali zaista hoću Italiju da iskoristim maksimalno. Kažem, opet nikad nisam bila, ovo je bio neki moj najveći san od malih nogu i mislim da je inspirativna gdje god da stanete, znači prosto gdje god da stanete, uz koji god zid, mislim da je sjajna za fotkanje i nadam se da će slike zaista biti dobre, tako da idem da povadim sve što imam i onda krećem da vam snimam šta pakujem u šta. Prva stvar koju hoću da spakujem su četkice i koristim ovaj Mark Necessaire. Odličan je za vona, baš dobra stvar za ovo što meni treba. Ovdje su mi sve četke koje su se jutros, jel te, sušile, to ste imali priliku da vidite. Ovo sam nezgodno namestila na neku četku i dogodilo se ovo. Pa se nadam da će sljedećim pranjem da se vrati. Kada smo konkretno kod ovog seta Real Technique četkica, jako sam zadovoljna. Ne dopada mi se samo jedna i to mislim da je ovo, da. Iz seta. Prosto ni tamo ni vamo, tako da mislim da nju zapravo neću ni nositi. Ok, ja bih zaista mogla da sednem jer nema potrebe da stojim. Zašto da stojim? Ok, idemo redom. Četku koju nosim za puder je ova, također Real Techniques. I o njoj sam vam pričala kada sam rekla da Lumso puder najbolje nanosim sa njom i sa Beauty Blenderom. Zatim sljedeća četka koju nosim je Zoevina, također za puder. Onda nosim ovu mučenicu što ste iskrivila za setovanje. Onda nosim ovu za bronzer. Dakle, ovo je jedina koju koristim u posljednje vrijeme za highlighter i s njom se Houdin nanosi nestvarno. Sljedeća koja nosim je za blendanje koju obožavam, 227 Zoevina. Sljedeća koju nosim izgleda ovako, u broju
231, takođe Zojevina. Sledeća koju nosim je neprevaziđena i omiljena za konture, Real Techniques. Ovo je zapravo setting četka, međutim ja je od samog početka koristim za konture. Sledeća koju nosim izgleda ovako, ovo mi je za bazu za oči. Sledeća četka koju nosim je Aurina, nju uvek, nadam se da vi to lepo sad sve vidite, nju nosim, odnosno pakujem, odnosno uvek koristim za rumenila. Sljedeća četka koju nosim je ova sa kineskog sajta. The Color je sajt, zato što ima ovo sjajno za obrve i ima ovo ispuli sjajan. Sljedeća koju nosim izgled ovako. Ovo je četka koju koristim za korektor i za oči. Jedna pljosnata za nanošenje tečnih senkica. Nosim ovu za donji kapak, za senčenje donjog kapka. I nosim ovu Body and Soul. Kupila sam je u Beču, ona mi je često highlight, konture, razblendavanje i sve tome slično, tako da to je to što se tiče četkica koje nosim. Sad ću da popakujem u ovo, pa ću da vam snimim da vidite kako je stalo. Verovali vi ili ne, sve je stalo u ovaj jedan. Ne znam zašto sam ga baš u taj centralni stavila. Nosim crni beauty blender koji znate da je nov, videli ste ga u Sephorinom holu, oduševljena sam. Od kad sam ga dobila ne prestajem da ga koristim, predivan je, sad nije nakvašen, sad je mekan, a zamislite te kada se nakvasi. I nosim ovaj jedan klasičan sunđerčić, znate da volim da izranjam konture. Tako da to smo uspjeli da se spakujemo. Idemo na ten, pakujemo sada ten, pa ćemo dalje. Kada je ten u pitanju, ovo su, zapravo ne kada je ten, lažem vas, kada je lice u pitanju, ovo su stvarčice koje nosim za lice. Dakle, nosim bazu Sephorinu koja je predivna u nijansi Shimmer Nude 01. Oduševljena sam ovom bazom. Samo da znate da je zaista takva, kao i naziv, veoma svetluca. Te ako u tom slučaju ne volite, onda ovo nije proizvod za vas. Ja obožavam jer masu puta stavim samo nju i izgleda kao da sam nanela senku. Sljedeća stvarčica koju nosim je Lums Puder, pričala sam o tome, ostavit ću vam taj video ispod, 05 Toff je moj, vidite koliko sam ga već ja cepila, tako da mi za sada odgovara konačno i nijansa i sve redom, nema potrebe prosto da nosim više komada, ista mi je boja i sve tome slično. Proizvod koji će definitivno biti godišnji favorit, The Body Shop T3, losion za matiranje, 50 ml ima, kupljen u Beču, plaćen celih 10 eura, žene, ako imate masnu te zonu i masan tip kože i ukoliko se ovoga dokopate, uzimajte, ne žalite, verujte mi, zrno graška je potrebno, ma kakvi ovo se meni od aprila meseca nije pomerilo, ovako izgleda. Smeta mi miris, međutim, ajde, za sad sam se nekako i na to navikla. Sljedeća stvarčica koju nosim, da koristim i kao bazu, i kao nešto s čime ću mešati puder, i kao, ajde da kažemo, negu, da serum sa, kao što vidite, ekstratom čistog bisera i zmijskim otrovom, o njemu sam također pričala. Sljedeća stvar koju nosim, također ste vidjeli u Sephorinom unboxingu, Too Faced primer, zapravo 3-u-1 i služi, nema siliko, nema alkohol, nema ulje, služi prep, set i refresh. Eto tako izgleda, to nosim. Sljedeća stvarčica koju nosim također će biti godišnji favorit, Fit Me u broju 20. Sljedeća stvarčica koju nosim, gel za obrve, dark brown je u pitanju, pomadica. Sljedeća stvarčica koju nosim, Instain The Balmovo rumenilo, također će biti u ozbiljnim favoritima ove godine, pinstrip je nijansa. Sljedeća stvarčica koju nosim je bronzer koji jedino koristim, zapravo ovo je jedina stvar koju trenutno koristim u svrhu kontura. U broju 04, to već znate, o svemu ovome sam vam 1000 puta pričala. Stvar koju nosim za setovanje, baking i svemu slično, Face Nico Baggio, imate da ih nađete na Face-u, njihova je stranica, validna, nikakva kopija i tome slično. Također godišnji favorit, imam ga od aprila meseca, Sofiji, neizmjerno hvala što mi ga je otkrila, oko 25-30 eura košta. Highlightere koje nosim, Huda Beauty. Ovi su Golden Sense, da, Golden Sense Edition, pričala sam o njima. Gledat ćete uskoro tutorial na Lare za strobing, ovako izgledaju. Ja ih ozbiljno koristim, pogotovo Seychelles, da, tu. I posljednja stvar koju koristim što se lica tiče, Make Up For Ever, Jessie J kolaboracija, highlighter, bronzer i rumenilo. U ovom slučaju nosim zbog bronzera da mi greje lice. Fantastičan je, od septembra će biti u prodaji, divno jedno pakovanje, multifunkcionalna stvar, tako da hajmo da spakujemo sad ovu ovdje gomilicu, pa idemo dalje. Ovako je stanje, dakle ovo moram da zatvorim, u ovom prvom je stalo sve ostalo, ovdje smo rekli da su sve četke, beauty blender i sve tome slično, fiksator
Nico Baggio, Jessie J. Jedina stvar koja nije uspjela da stane, naravno Huda Beauty, to ćemo da vidimo. Stačice koje nosim za oči su sljedeće. Verovali vi ili ne, nosim samo Huda Beauty Rose Gold paletu. Dakle, to je jedina koju nosim, zato što imam dosta varijacija na teme da li želim toplije, hladnije, zemljane, crvene, roze, sa šimerima, bez šimera, sa sedefom itd. Čak imam i mat crnu i mislim da smo s time pokrili sve. Ovo su stačice koje nosim za oči, bez The Balmovog eyelinera omiljenog. Apsolutno ne idem nigde, ovaj video će klasika biti kao godišnji favoriti. Maskara koju jako dugo koristim, Vivien Sabo je u pitanju, donala mi je drugarica iz Rusije, nikad vam o njoj nisam pričala, a koristim je bez prestanka dobrih pola godine. Otprilike toliko ima, obožavam je, ne znam gde je možete naći, kaže meni je donala iz Rusije. Duo Lepak, Dark je u pitanju. Već se totalno ufucao, osušio, čim se vratim iz Italije, kupujem novi. Nosim i Trendy Tap gel za obrve, vodootporan, u nijansi, rekla bih 10, da. I nosim pincetu i ovako će mi verovatno zatrebati, a i nosim je zbog trepuškice. Idemo dalje. Ovo su najbolje moguće trepavice na svetu, za koje me konstantno svi pitate i vidite ih svi na mojim fotkama. Nemam link za njih, konstantno mi ih poklanja drugarica i čini mi se da naručuje sa AliExpressa, te ukoliko do tad, odnosno do momenta dok izeditujem ove video večeras, ona uspe da mi pošalje link, ja ću vam ostaviti ispod, ako ne, podsjetite me, ostaću vam dužna. Malo, ali odobrano društvo, dakle Sephora Lip Stain, u broju nemam pojma, klasika crni. Onda također još jedan Sephora Lip Stain, u broju, sad ćemo da vidimo, 21. Ovako izgleda, obožavam ih i birala sam neke klasika jesenje boje, ne znam kako će nas vrijeme dočekati tamo. Onda jedan Huda Beauty, imate ceo video o Huda Beauty proizvodima. Onda moj omiljeni Huda Beauty, mislim da je ovo Spice Girl ili Spice nešto, jeste Spice Girl je u pitanju. Njega nosim Divnicu, onda Inglotov, o njemu sam pričala nedavno, u broju 20. Divanje. Onda L'Orealov u broju 634, pričala sam o tome da je zapostavljen, te ide samo na put. Sljedeća stvarčica je pravo oduševljenje, Wine Rose, čini mi se da je, jeste, Rose Wine u broju 03, Sephorina krema stolovka, koju sam pre neki dan nosila na cele usne, i to je jedina ovakva koju nosim. Melted Latex, providni sjaj, ili ti prosto može da se stavi, Girl on Top se zove nijansa. Može da se stavi i preko bilo kog karmine, izgleda ovako. I posljednji koji nosim je klasika, crveni Make Up Forever u nijansi 401, bez crvene ne idem nigde, tako da je to to. Zaista, zaista ne uzima puno prostora i majke mi sam oduševljena. Čim dođemo, zakačim ga za ovo u WC i ne brinem. Ovako izgledaju stvarčice koje nosim kada je kozmetika u pitanju, naravno tu fale još neke, ali to ću morati da dodam ujutru kao što su jelte četkica i pasta za zube i mislim da je to to što se toga tiče. Da, ostalo mi je još u kupatilu ono dvofazno aurino sredstvo za skidanje šminke od kog znate da se ne odvajam. Hajmo redom. Prva stvarčica je ovo, vanila i šećer, Bath & Body Works. Ovo ne postoji nažalost kod nas, 70 grama ima. Ovo mi je poklonila fantastična jedna devojka koju sam šminkala, rekla je jedva sam se dokupala ovog pošto ga nema kod nas i ne može valjda ni da se naruči kod nas, i čim sam pomirisala znala sam da ću doći kod tebe na šminkanje i ostavila sam tebi. Ovo je najsavršenija stvar koju sam u posljednje vrijeme probala, a znate da sam probala tonu ovih mazalice i svega ostalog. To mi više nestvarno, to se suši i upije za 3,5 sekunde. Ja ne znam. Ja kad bi ovo našla na kilo, ja bi uzela, ne znam da li ima u Italiji, ako ima nešto slično uzeću pa ćemo o tome pričati. Uglavnom, ako možete nekako da se dokopate ovoga, obavezno probajte. Sljedeća stvarčica koju nosim, tu Cool for School Pumping maska, odnosno maska sa bundevom i 24-karatnim zlatom. Pričali smo o tome da je potpuno unutra zlatna, peel-off maska je u pitanju, možete naći u Sephori, ovako izgleda unutra i to hoću da nosim zato što je peel-off i ne opterećuje me, nanesem je uveče na lice i oguli me za 20-30 minuta. Sljedeća stvarčica, Herbaterija je u pitanju, Dea stikovi, vanila, o tome nemam šta da vam pričam. Znate, moj prošlogodišnji favorit i dalje je tu, La Petite Marseillaise, kupka za tijelo, miris vanile, ima 250 ml. Sljedeća stvar, Dr. Yard je u pitanju, nosim ove pufere, zato što mislim da su sjajno napakovani za put i da će biti u te svrhe odlični. Sljedeća stvar koju nosim je šećerni sprej od Balea,
Malo ga još imam. Da, evo, ovde se nazdire koliko ga imam. Divna stvar, pričala sam i ovo, me zaista obožavam. Sljedeća stvarčica koju nosim, Terry McLaren Alien. Inače, jedan od dva moja omiljena parfema. Obožavam ga, nedavno sam ga se dokopala i zaista ga obožavam. Sada kreće to neko vrijeme kada ga, jel te, nanosim. I posljednja stvar koju nosim kada je ta neka, jel te, nega u pitanju, je Pure Derm. Maska iz tri faze, odnosno tri koraka, peeling krema, krema i ona klasična sheet maska. Mislim da će ovo da mi uzme 3,5 minuta, a da će lice da mi izgleda odmorno i lepo, anti-age care tretman u pitanju. Tako da idem da zapakujem ovo i onda možemo lagano da pređemo na obuću. E, i ovo su malo pre bile stvarčice za negu koju sam potpuno zaboravila, odnosno ta neka kozmetika. Pa sam malo pre otišla do WC-a i iskapirala da ih nisam ponela. Uglavnom nosim klasika brijač, nosim Ozi masku s kojom sam za sada zadovoljna, 4 puta sam oprala kosu i nju nanela, veoma, veoma specifičan miris, jako mi kosa sija, jako se lepo raščešljava, za sada je super, imam samo problem s tim što ona funkcioniše, odnosno izlazi dole kada je stisnete, te se nadam da se neću previše stiskati kofer da ne iscuri svuda. Naravno da nosim omiljeni La Roche-Posay, omiljeni gel, odnosno umivalica, 400 ml ime. Ako me pratite na Instagramu, znate da su mi poslali. Nosim L'Oreal Elsev šampon, koji ima, tamo će da izdrži Italija, evo vidite koliko ima. Fin je, nemam neko specijalno mišljenje o njemu, što znam, jako mnogo peni, fin je. I nosim Aurin Take It Off, mislim toliko je ostalo, valjda će da bude dosta za tamo. I ujutru samo još pastu za zube i četkicu. Što se kofera tiče, situacija izgleda ovako. Ovdje mi se nalaze svi neki gornji delovi i sad da vam opet ne ponavljam kao papagaj, sve ćete vidjeti tagovano na slikama. Ovo je konkretno Zara, imamo OVS, imamo Zara Man, onda razni neki sako, džemper, haljinica. Ovdje ispod sam napakovala donji veš, ovako izgleda, gaće i čarape, zatim sam ovu bacila ovdje da dobijemo na prostoru. Ovdje mi se nalaze donji delovi, farmerke, tips jedan da vam dam. Ja svaki put ponesem ono što planiram da nosim, a uvijek zaboravim da ponesem nešto u čemu ću da se, kako da kažem, relaksiram i opuštam kada sam u smeštaju. Te sam za tu priliku ponela moju omiljenu trenerku, razbucanu potpuno. Evo je ovdje, mislim, stara 150 godina, mislim da sam je u Cotonu uzela. Neosetna je, znači neosetna je, tako da će mi ona služiti prosto kad želim da se presvučem kad dođem u smeštaj. Ovdje mi se nalaze stvarčica za spavanje, baby doll, čini mi se da je ojša ili tako nešto, i gornji deo, pufnasti, debeo, gotovo zimski, ne znam kako će nas vrijeme tamo dočekati, prosto imam problem kada mi je gore hladno, dole ne. To je kod mene veoma specifično, tako da gore uvek nosim nešto 3 puta veće, 3 puta toplije, dole nosim, što se mene tiče, mogu i u gaćama. Ovdje sam uspjela da zapakujem šminku celu, zatim ovdje mi se nalaze turbani. Jedan mali tips ponovo, možda vam to znači, kada krenete na put, uvek ponesite jednu praznu kesu, jer to je kesa u kojoj ja odlažem prljavi veš, tako da mi se ne meša sa svim ostalim stvarčicama. Koliko god ceo kofer bukvalno ide na pranje kad se vratite sa puta, ipak mi je nekako više higijenski ovako, uvek ponesem jednu i tu lagerujem sve što je prljavo, a tiče se, jel te, nekog donjeg veša. Ovdje sam smestila turbane koje ću nositi, huda i huda. Sljedeća stvarčica je kosa, znate da ona ima i ovaj drugi deo, a u taj drugi deo sam je iskoristila da stavim ukosnice, šnalice, gumice koje će mi trebati, jer to se nekako uvek zagubi i razvlači po koferu. Tako da, eto, ovdje ću da dodam, ponela sam samo 2 para pantalona, kao što vidite. Imam dosta nekih haljinica i tome slično, ali opet ne znam kako će vrijeme biti. Te ću tu da dodam, u trenerci putujem, znači svakako ću imati donji deo, ali ću da dodam još, recimo, jedne farmerke. Ovaj deo ovdje mi tamo ostaje bušan, odnosno prazan, da u njega dodam, kako se zove, da u njega dodam kozmetiku, zatim gore dodajem punjač od laptopa, s obzirom da nosim i laptop, u taj tu deo mi obično ide laptop, ali to ću spakovati tek ujutru, s obzirom da ću večeras da sednem da vam izeditujem ovaj video i da dignem na YouTube, da biste vi mogli da gledate. A sad odoh da dopunim farmerke i da nađem pasoš, što je trebalo da se uradi pre svega ovoga, i da lepo uzmem da popakujem sve po kutijama. Tamo mi se nalaze kutije, ovdje, kao što sam vam već rekla, stvari koje ću donositi, ninine, ostaju u ovome, neću da ih vadim odatle, tako da, eto, lagano privodimo kraj. E, kada su cipele u pitanju, odnosno obuća, ovo je ono što ja nosim, uglavnom ovako izgledaju.
Nijednom ih do sad nisam nosila, čuvala sam ih za Italiju, kao i sve ove stvarčice. Obožavam ove. Obožavam. Ovako se gledaju. I ove čizme. I jedino ravno što nosim su zapravo one. I za neki štrapac po gradu mislim da će biti odlične one. I da će biti ove odlične. Imaju ovu neku udobnu platformicu. I naravno putujem onim Adidasovim Superstar patičicama, tako da će one takođe biti odlične za štrapac. A ovo je već sve nešto uveče za neku večerinku, slikanje i tome slično. I ženski ovako sve izgleda. Nađu konačno pasoš. Boga mi, posle jedno 20 minuta ozbiljno sam se uspaničila, ali to je samo zato što smo promenili mesto kad smo se selili, pa nisam mogla sve zapamtiti. Uglavnom ovako izgleda. Da, što se tiče lekova, to obično uvek prosto preskačem da pričam, zato što zaista nisam doktor. Postoji, mislim... Sad, ovo je vrlo nezgodno kao preskačem, a ipak ću vam reći, ovo su stvari koje bukvalno nosim sa sobom na put, koje me majka naučila od kada sam počela da putam, od kada sam prvi put otišla sama na put pa do dana današnjeg, znači Andol, magnezijum, brufen, pressing, kapi za nos, tatum verde i probiotik. Eto, to su prosto stvari koje vam ono i apotekari preporučuju kad idete na put zbog promjene klime, vode i svega. Tako da, eto, otprilike tako sve izgleda. Ostalo mi još da izdvojila sam ovde, ujutru ću staviti parfem zato što ću se naprskati i da iščupam brkove, to mi je ostalo. I ovo je trenerka u kojoj putujem, evo je ovde, čista, oprana, tu mi je i donji deo, dole ću da navučem patikice. Za ceo dan, sedoh, konačno mogu vam reći da sam stvarno umorna. Zaista sam umorna, koliko god smešno i glupo zvučalo, stvarno sam imala... tonu nekih obaveza i zato se iz tog razloga jako radujem ovom putu. Celo leto sam provela u Beogradu na 450 stepeni, snimala, radila i zaista nije žaljenje jer obožavam svoj posao, ali prosto čoveku nekada stvarno treba da se restartuje i da se odmori. Hvala puno na razumevanju zašto neću snimati. Prosto, eto, hoću da se posvetim i ljudima sa kojima idem, jer smatram da jako brzo živimo i nekako turbulentno i onda ni ne stignemo jedni drugima da se posvetimo maksimalno. I eto, ostalo je da zapakujem kompjuter, miš i punjač i punjač od telefona. Punjač od telefona ću da zapakujem ujutru, kada, jel te, ustanem, zdravlje Bože, telefon, punjač od kompjutera, kompjuter i miš ću da napakujem večeras kad vam izeditujem ovaj video i kada ga podignem na YouTube. Ostalo mi još da nađem papire od kompjutera, da sam ga ovde kupila, zato što prosto prolazimo tri granice, te iz tog razloga neću uopšte da rizikujem da misle da sam nešto krijumčarila vamo tamo, da mi uzimaju, taj dodatni stres mi ne treba. Koliko god idem da odmaram, kompjuter mi zaista treba, jer ovo, kada se bavite ovim poslom, ovo nikad nije kao 100% odmor, kao totalno si se isključila iz svega. Moram da ga ponesem, što zbog slika, što zbog ovog, što zbog onog, ali eto, bar neću snimati, pa ću se na neki način od toga odmoriti. Čeka me dosta posla kad se vratim, mnogo šminkanja, mnogo promocija, mnogo novih stvari, mnogo utisaka, tako da stvarno će mi trebati odmor. Ja vas ljubim puno i vidimo se live čim se vratim.